pišem ekspoze, to svakako znači da, da imamo rešenje za neka od ministarstava, ne još konačno, uskoro ćemo imati i sednicu i predsedništva i glavnog odbora Srpske napredne stranke, pa ćemo da izglasamo naše predloge, a dopustit ćete da onda javnost upoznam pre svega u Narodnoj skupštini Republike Srbije, onako kako to i priliči, dakle da tu izveštaj i predlog prvo podnesem narodnim poslanicima, a ne bilo kome od pojedinačnih medija.